Zdravo ljudi, moje ime je Serbian Electrogamer, a ovo je Sims 4. Ovo je moj drugi video. Kako se zove, šta sam te da kažem. Da, u prošlu epizodu sam snimio bez zvuka. Ja sam snimio sve, napričao sam se tih 15 minuta sve. Na kraju dok nisam skontao da mi je kako se zove, mikrofon bio isključen sve vreme. Napravili smo kućicu, kao što vidite. Kupatilo, moja soba, dnevna soba i kuhinja. Dvorište, danas sam htio da preuređivamo dvorište. Uzet ćemo ogradu, ne znam koju, svejedno mi je, mislim. A ova je lijepa, možda od kuće, ne, čekajte ovo, odavde, pa ovako od ovde, tako, da može i kapije da stane. Da, nismo ovo pomerili, a ovde, ovo smo koristili, tako, evo ga. Ovo je moj prvi video, koliko sam ja vidio onaj video, sad kako sam ga stavio, ima samo jedan pregled, pa bi ja bolo bar 30 da ima, za sada, za početak, evo ga. Htio sam iznutra da stavim, evo ovako, ali ne znam kako će to da izgleda. Ajde probam, gadno. Sada sam htio da stavimo neko drvce, možda ovako, tu po ćoškovima, ovdje i ovdje ovako, kapiju ćemo staviti neku isto lijepu. Pa nijedna nije lijepo, evo ovako, baš lijepo, ne znam šta bi mogli još. Da, nismo stavili prozore, ovdje su, evo ga, možda ovako, evo, tu jedan, tu i tu. Tako, sada ja razmišljam da stavimo ovdje neki prozor, što da ne možemo, možda ovako. Ajde, možda, ne, treba onako, neki ovako. Vidite ovo. Koji bi tu prozor mogli staviti? Ovako, veliko. Evo ovako. Ovo je šiša. Tako. Šta je ovo? Kako izgleda ovaj prozor? Ajde ušklikam. Sve to. Ne može, ne da mi nešto. To će nam biti dvorište. Tako. Da, to sam da pokažem. Pošto vidim da ste prošlu epizodu nije vas puno gledali. Ako niko nije gledao, ovako izgleda moj čovjek. Tako. Ne mogu zoomirati više, a niš mi nešto ne radi. Tako. Tako, mislim, Serbian, da, posjetite moju stranicu. I predložite mi dole u komentarima koje intro da stavim. Da li ima neki intro da napravim. Program za pravljenje intra. Evo ga, tada dvorište bi mogu staviti neku, kako se zove, nije ovdje, neki fontanu neku. Ovako nešto lijepo. Ajde, plavo, tu nasred dvorište. Uzeti pod, ovdje, treba će mi ovako nešto za napolje. Baš ovako nešto. Čekajte da ja to rotiram. Ovako, stavit ćemo tako. Možemo probati ovako. Ovako, ajde. Može, to je ovdje. Ovako. Nije mi ništa drugo palo na pamet. Ovako. Tu. I da vidimo šta ima još. Ništa, to je to. Imamo ovako na polju. Sam mislio da stavimo. Gdje je sad to? Jao, izvinite, sad tražim trenutno. Evo ovako. Kad se ulazi u kuću, tu kao stoji ovako, ovdje a ovdje ovako. Isto rotiran, samo ovako. Gledaj ovo. Joj. Vidi ovo, sad ću ga vrtiti, tako. Evo ga. Tada, idemo da vidimo.
sviraj klavir. Ima kako to izgleda. A brzat ćemo malo. Čujemo muziku. Neka. Glupa muzika. Udaraj ti vamo. Udaraj malo, vidimo kako vežbaš. Ubrzat ćemo vreme. Ajde. Eto ga, dosta je vežbao. I idemo vidimo šta će sad uradi. Tablet. Nećemo tablet. Idemo da naložimo vatru. Vatran. Ajde, naložim. Ajde. Ja sam novo u ovom poslu, ja sam sad prvi put, kako se zove, počeo da snimam video. Ovo je drugi video koji snimam, pa ne zamerite ako nije dobar. Evo ga, tada. Naša vatra. Šta je ovo? Šta se sad radi? Jao, vidi, može da vežba. Šta ima sljedeće? Ovo. Ne, to je to isto. Jeste. Ovo valjda. Ovako. To je valjda nešto drugo. Ne, to je isto. Onda bi trebalo ovo da je drugo. I ovo vidimo šta je. Ajde. Ajde, evo ga. Ja vidim možda radi sklekove. Ajde, brže. Tako. Vidite, pa to sam ja, Serbin Electro Gamer, šta ćete? Da, rekao sam intro, ne znam, ja sad koristim Aurora 3D Studio, kako se zove dalje. Vi mi predložite neki u komentarima dole, sve su gluposti. I da, program za snimanje, ne znam, možda stavite neki, bilo koji, samo napišite dole u komentarima. Nisam tu igrao u igricu, pa sad ne znam. Idi. Ne. Idi. Ništa ne može da radi, može da sere. Ajde. Glupo je ovako igrati igricu. Više se vidi mlaz. Kako se zove, glupo je ovako igrati igrice. Meni je ovo glupa igrica. Ne znam, pišite u komentarima ako želite da snimam još. Meni, iskreno, po meni je ovo glupa igrica, meni. Sad sam se našu keto svega. Gdje sad krenuo se grije, valjda. Jeste. Čekaj, spori vreme. Da mu poznamo mladu damu. Friendly. Speed. Trči za njom. Trči, brže. Su poznate. Tako od zoom ili tamo. Upoznali smo se. Da idemo. Kompliment. Da odmah smo ovamo da imamo ženu. Bravo. U politici. Vic, joke, šta je već? Ajde, brže. Ok, upoznali ste se. Ok, ideš sada kući. Go her. Stigli smo kući. Sad trenutno ne znam šta da radim. Trenutno sve nije gladan, valjda. Toplo mu je. Izigravat će Vuka. Čist je. Ne znam prilike koliko držimo u epizodu. Osjećamo sad 15 minuta pa ćemo vidjeti dalje. Sada idemo na nađemo posao jedan. Fine job. Neću puno da pričam ovdje. Trenutno ne znam šta da kažem. Sad bi trebao gosti da mi dođu, pa ne mogu, uzbuđen sam previše. Pa ne mogu sad, šta je sad bilo?
ne znam, da bude kriminalac, astronaut, čak idemo skoro dole da imamo neki posao. Šta je ovo? Tehničar, šta je već, ne. Astronaut, ne, kriminalac, ne. Tajni agent je meni dobar posao. Može. To sam s tim da radi u prodavnici, nije toliko retardiran. Dobro, idi sada da sviraš klavir. Ova epizoda sad traje, svira klavir, ova epizoda će možda trajati tamo negde oko, pa nećemo držati ipak 15 minuta, držat ćemo tamo negde, sad kad dođe istekne vreme 11 minuta i kraj. Dosadno mi je sve više snimati, došli su mi gosti sad trenutno i u sljedećoj epizodi, vidimo se u sljedećoj epizodi, čao.